Znači, samo treba da odlepim. Može? Kliknite subscribe na Mondo YouTube kanal. Luča je moja ćerka koja ima 7 godina i ona je moje čedo i čudo. I apsolutno je genijalna i mnogo je hvala što mi izabrala da budem Kea. Da je postojala socijalna služba kao 80-ih, vjerovatno bi oduzela me mojim roditeljima. Šalim se, oni su bili veliki partijaneri i kao prosto su veoma ponosni na to što su me uvek svuda vodili sa sobom, pa i na žurke, pa je mama svojevremeno izjavila kako se oni me tako ostave tamo gdje su kaputi pa me posle traže. Zato više ne idem na žurke. Mislim da imam neki blagi PTS. Sonja Vukićević mi je mama. I ona je jedna fenomenalna i fantastična žena i baš sam nekako privilegovana što je tako jedno biće me odgajalo. Dosta je to isto, pretpostavljam, izazovno bilo i njoj i meni. Tako da sam ja njoj zahvalna što je, zahvaljujući toj njenoj komunikaciji, prosto zahteva da razviješ više neke oko sinapsi i neurona da bi shvatiš što ona hoće da kaže. A usput ona je fenomenalna balerina, koreograf i pozorišni reditelj. I odlična je baba. To je sad kao na prošlo na motoru. Ne bi me čudilo, pošto i dalje radi sklekove sa mojim ćerkom na leđima. E sad ću ovo da okrenem. Dosta ovo seljački radim s ovim, ali nema veze, valjda to sigurno postoji neki lepši način. Ja sam, Jehisipović je jedna od pet, Tili, igram Tili u seriji 5 i to mi je veoma draga uloga i nekako sam se baš trudila da ubedim Balšu Đoga da se odluči da meni da baš tu ulogu. Iako je bio sumnjičav, ali posle mi je rekao da sam ipak bila u pravu. Kristina Popović je Biserka, pa da, Biserka iz Parade, Kojina žena. To je jedna od uloga po kojima me ljudi zapravo najviše znaju. I to je jedna od najzabavnijih snimanja i mnogo volim i ja. Da danas dobijem ono džaba peršun i luki, ne znam šta na pijaci, kao Biserka, dođi mamu i to. Osvaja Arktik. E, to je možda avantura života. Ja sam se prijavila neko takmičenje gde biraju 20-ak ljudi iz celog sveta da 300 km sa psećom zapregom pređu 200 km duboko u arktičkom krugu. I to je onako jedan ozbiljni poduhvat i manje ljudi je to uspelo da završi nego što je popelo Everest. Tako da je to jedna od najekskluzivnijih ekspedicija i prilično izazovno bilo, ali to je kao da sam bila na nekoj drugoj planeti. Ćao ljudi, ovo su sreće, bili najtraženiji pojmovi o meni. Hvala i vidimo se nekom drugom priliku. Ćao. Kao znao se da mora krene gde trokira. Sad smo nas. We'll be right back.